The show is about to start. Žene jesu opasne, ono što žena može da... Kako žena čorbu može da skuva, muškarac ne može da zamisli. Kada sam završila prvo poglavlje, a već znaš o čemu se radi, onda su njihovi komentari bili, nismo ti rekli da prevaziđeš 150 nijanse sive, nego 50 nijanse sive. Ja sam rekla, to što ste tražili, to ste dobili. Uspešna žena je uspešna zato što voli život. I tu sam jednostavno donela u sebi jednu unutrašnju odluku da ja mogu. Da ne smem da kažem ne mogu. The show is about to start.